Pravo iz Slovenije u Hilton. Izgledaš kao anđeo. E sad, da li ćeš biti anđeo na sceni? Ili to sad tako malo da zavaraš trag? Pa, tako je, ja zavaram, pa ja te zavedem, pa te uvučem u tamu, ali ti pokažem šta je život. Eto, tako će da bude. To je baš deep. Baš deep. Znači, imamo Brenu. Imamo Merlina, imamo Taš. Šta je sledeće? Kao li ima dalje? Jel može dalje? Kako ne, pa da? Sigurno. Opet Merlin. Pa Brena. Kao knjez pa Arena. Jesi li ikada mene volela kao tebe ja? I onda tako. Tako je. E pa to. U krug, sve u krug. Znači, afirmišemo Arenu. Posle Taša. Tako je. Ima da se desi. Kako se provodiš u BGL? Ili postoji neki kutak gde si ti ono ušuškaš? Ili imaš neki omiljen deo grada? Imam. S kojim krajem? Imam sobu u hotelu. Da? Sobu u hotelu. To obožavam. Znači, kad uđem, pa kad legnem, pa kad se isuširam, pa legnem, pa onda razmišljam šta ću da jedem, pa otvorim jedan meni, pa drugi, pa treći, ono, iz svih restorana. Pa zoveš room service? Zovem, kako da ne. Da. Ono, čak i na doručak ne izlazim, nego sve zovem u sobu i naručim svašta. To, onda to, samo pikam nešto, malo gledam TV ili imam svoj laptop i onda samo jedem i gledam. Ali to je kad imam vremena. Sad, u stvari, ja kad dođem, nikad nisam slobodna, uvek radim, i kad imam taj jedan dan kao slobodna, da sam tad uvek nešto mora da se zakaže. Kao slobodna sam, pa ajde zakaži to. Ali onda zakažem i to, i to, i to, i onda na kraju imam neke obaveze. I nikad nisam slobodna. Ali je li ima neki deo grada sa kojim kao si se najviše konektovala? Kao Vračar, Dobčo? Pa Vračar mi se sviđa, tu živi prijatelj. I onda tu se i družimo, pa se i šminkamo tu, pa svašta nešto radimo ovdje. Moj prijatelj. moj prijatelj Dragan Vurdelja. Okej. Mm-hmm. Jel te on danas? Jeste. Da. Jeste. On prelepo. Uvek, kad god sam u Beogradu, samo on. Mislim, on zna moje lice, tako da mora on. Mora on, znači, otkazuj sve što imaš, moraš ti. Mora to. A kada ne radiš, kada odmoraš, jesi odmarala malo ovo leto? Bar malo. Jesam. Kako? Si pobegla negde? Pa nisam. Dva dana, u stvari. Otišla sam u Trst za dva dana sama na plažicu i to je sve. Znači, sada kad se završi ovaj Tašmajdan, idem za tri dana, za svaki put, ono, iz dva dana na tri, pa ću onda na četiri, možda stigne do 10. I to zvuči malo, ali ta tri dana znače. Znači, kako da ne, more, leči sve. Je li imaš neku omiljenu destinaciju za beg? Pa, baš onako sad kad pogledaš sve gde si putovala do sada, da ti je baš... Pa sad, recimo, Tajland mi se sviđa, ali to je daleko. Da je malo bliže, to je Španija. Mm-hmm. Definitivno, Španija, ba gde god. A kad si snimala spot za Alo, Alo? Tajland, da, tamo smo bili. Bili smo u Ljubljani, kao, ajmo na Tajland, i kad već idemo, ajde da snimimo tamo taj spot, ja da snimimo još jedan. Tako da još jedan je pending, ali moram još da završim, da snimim pesmu, pošto u tom spotu neće biti pevanje, samo neko ludilo. I to bi trebalo ono u septembru da izađe, ali taj spot mi je jako, jako lep. O, vrhunski. Ja. Jesi probala tamo neke bube? Ne, mislim, to i da oni meni plate, ja to ne bi probala, ja ne volim bube, da. Ja sam alergična na bube. Šta sam probala, ono, klasika, ono, pa taj svaki dan idemo. Da, znači ne voliš praviš da eksperimentišeš tu? Pa, ono, mogu, morske plodove, naravno, dumplings, to je sve super, ali ove bube ne, to ne. Ali vodiš računa inače, ishranili si ono, hedonista, imaš neki guilty pleasure sa hranom? Ja jedem, ja volim da jedem, ono, ali znam sad, znam da kažem sebi stop,
Napravi pauzu. Kako? 10-15 minuta, napravi pauzu, vidjet ćeš, nisi više gladna. Nećeš biti gladna. Volim da jedem. Volim dobru hranu da jedem. Volim da naručim svašta i onda od svega pomalo. Jel se to zove samo kontrola? Znači, naučila si sebi da kažeš stop. To je sad, da. To je sad, možda u zadnjih godinu dana. I guess. Da li možemo da kažemo sada da je došao i red na tebe? Pa dobro, red je došao na mene davno i davno, ali samo ja moram malo da se, kako se kaže, da se trgneš, jel se tako kaže, ne znam, da malo živnem, pošto ja se ulenim malo, radim, pa onda kažem, bit će, ne. Ma radi. Znači, samo ja moram malo da skoknem i onda sam opet tu gdje sam bila. True, ali za svakog umjetnika koji se daje i koji radi, to jest odmor je neophodan, a ja ti želim sada da se odmoriš. I vidimo se u petak. Hvala. Da ti kažem, odmorila sam, otišla sam na masažu, u subotu sam imala dan da odmorim, otišla sam na masažu, ona me toliko opustila da sam se razbolela, došla, vratila sam se sebi, ozdravila sam, ali ne smem da odmaram. Dok traje ovo, ja ne smem da odmaram. Ništa. Dok se radi, ne smem da odmaram. Želim ti da ne odmaraš do petka. Tako je, do petka nikako. Snida za STV.